Shell & Smoke, a to je Smoke za CT, dođite ovde, znači, line-upujte se sa ovom gradom ovde, imate ovo kao, da kažemo, po crnelu ciglu, šta god, stavite nišan ovde i sad treba vam jump throw, znači space, levi klik, ja to tako radim, možda ćete vi staviti i da skačete nešto drugo, ali ovako, pap, perfektan, smoke svaki put, ovaj je čak upao možda mnogo bolje nego što sam očekivao, nije trebalo da padne na ovu kutiju, mislim svakako nema gapova jer se ovi smokovi dosta bolje šire, ali čisto da se ne zbunite, da vam pokažem opet kako treba da padne. Znači to je ovo. I kao što vidite, taj smoke se odbija tu i pada perfektno za CT. Ne može igrač da stoji ovde, da pikuje. Može naravno da izađe ispred. Nema gapa za CT ovde da možete da postavite C4. Tako da, prosto i jednostavno, perfektno.